Brza drugarka, koja je obeležila reality tokom više sezona, sada je javno sa svojim pratiocima podelila tugu jer joj je umro očuh, koga je volela kao svog oca. Sanja Stanković objavila je preko svog Instagrama da je imala smrtni slučaj u porodici. Ona je pre samo nekoliko sati objavila tužnu sliku kako se na samrtničkom odru oprašta od bliske osobe, a sada i potvrdila smrt. Reč je o očuhu koji je preminuo danas. Sanja je bila veoma vezana za supruga svoje majke i on joj je pružao podršku u mnogim ključnim trenucima u životu. Bivša zadrugarka se od očuha oprostila rečima: "Sunce moje, ode ti meni. Nikada te nisam gledala kao očuha, već kao oca. Nije bitno ko te napravi, već ko te voli i ponaša se prema tebi kao pravi tata." Napisala je bivša zadrugarka na Instagramu i dodala: "Slomila sam se na sitne delove, a jedan deo će uvek faliti. Počivaj u miru, kuki moj", napisala je u emotivnoj objavi Sanja.